Evo ovde na Paliću, na ženskom štrangu, imamo dve gospođe iz okoline Beograda. Pa da čujemo šta, kako to da su došli na Palić i kako mi se čini ovde. Malo budite glasni, pošto jako duva vetar. Hoćemo. Drago nam je što ste nas pozvali. Ja sam rođena na Kosmaju, u okolini Beograda. Inače, 53 godina sam Parižanka. Vrlo sam srećna što sam došla prvo i u Srbiju, a drugo na Balić i mnogo mi se sviđa i jezero i jedrilice i ovaj vetar koji nam piri, znači, bravo. I još ste našli Francuza ovde jedno. Jeste, tako je. I prišeli smo na francuski, posetila sam se da nisam zaboravila da pričam francuski. Hvala, a vi? Da, ja sam okolina Beograda, rođena u selu Rudovcina. Živela u Beogradu 35 godina, došla sam mesto Koviona, blizu Ralje. Sada smo došli sa penzionerima iz Sopota da obiđemo Palić, mada su dolazile više puta, ali evo tako se ukazalo da smo sada ponovo došli. Znači, zadovoljni ste na kraju? Zadovoljni. Još nešto? I htela sam nešto da dodam, da sam ja Žana Antonijević, a da moja drugarica je Žana Aćimović. E, hvala, drago mi je, posjetite još jedno, ajde, prijatno. Bah, j'ai deux voitures, je peux prêter une voiture à quelqu'un qui a un permis français parce que un serbe n'a pas le droit de conduire une voiture immatriculée français avec le permis serbe. Et toi, tu peux, je te prête une vieille voiture.